Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Prije svega moram da kažem da će ovaj klipčić biti malo kraći, razumiješ? Jebi ga, šta je tu, šta da vam kažem? Ono, razumiješ, idemo na ovom klipu 1500 do 2000 lajkova. Inače, ako vas pita, mislim, ako se pitate u koje je doba Šone sad snima ovaj klip, snima, znači, tačno u 4 sata ujutru, tako da, ono, youtuberi, imajte razumijevanja, razumiješ. Uglavnom, vidimo ovdje, znači, jedan kamiončić. Vidimo jedan kamiončić koji je beton, nema tu šta da se priča, ništa posebno, znači ovaj kamiončić se zove kako, ajde pišite mi dolu u komentarima ako znate. Uglavnom, ispred mene se nalazi 100 automobila, otprilike 100 automobila, nisam sad brojio komu jeve mater, uglavnom ček da izađemo iz auta da vam zumbiram onim snajperom. Znači sad ćemo da vidimo. Evo ga, snajperica, laganica i pogledajte ovo youtuber, znači bukvalno odavde pa sve do kraja tamo ode u tri pičke, pogledajte je posljednje auto. Tako da, ovaj, ono, brate moj, vidit ćemo da li ovaj kamion, malo nareče automobil, može znači da, ovaj, da ih ono bukvalno izvrne na neki način. Tako da, ajde da krenemo, znači idemo odmah youtuber i iću iz prvog lica, ovo lagano ide, udaram i... sa strana, znači samo lagano, vidit ćemo na kraju šta će da ostane, iskreno, znači vidit ćemo na kraju šta će da ostane, znači kamion nam ne smije stati, ukoliko stane, ono, jebi ga, brate moj, šta je tu je. Okej, mislim da smo jedno auto preskočili, sad ćemo da vidimo da li jesmo ili nismo. Ovaj kamion, brate moj, je stvarno sila, znači stvarno je sila od kamiona, ne ja zajebancije. Ovo ovdje auto, ili sam, znači, ono, zakačio ili nisam, ne znam, nija, ja mislim da nisam. Bukvalno se nije pomjerio, tako da, ono, bukvalno, eto, od ovoliku auta i samo sam jedno preskočio, tako da, mislim, nije preskočio, nisam ga zakačio, brate moj, šta je tu je. Uglavnom, vidio sam na prošlom klipu par komentara, Šone, da li si položio, brate, da li si ovo, da li si ono, položio sam youtuberi, ustrijed, znači, uzmem potvrdu, onda čekam vozačku i, Milina, znači, čekam vozačku jedno 15 dana i posle tog možda budu neki vlogovi te zajebancije. E sad, ako je ovaj kamion uspio bez problema da sruši, ono, to jest da izvrne onoliki broj auta, šta mislite da možda spunujemo helikoptere? Znači, jedno brat bratu 20 do 30 helikoptera i da vidimo šta će se dogoditi. Ovdje se nalazi tačno 20 helikoptera, znači brojio sam tako da, evo, prvo ću jednom, znači, ukoliko želite i vi da prebrojite, mislim da brojite, razumiješ, znači, ima tačno 20 helikoptera, valjda, ako se nisam zajebu negdje, ovaj, kao što vidite, oni manji helikoptera sam spunovo, nisam htio oni velike, e sad šta ću ja da uradim, zaletit ću se i, brate moj, kad se zapucam, razumiješ, u njih, znači, ovdje sve u tri pičke materine. I to možda uspije, znači, a možda ne uspije, tako da vidit ćemo sad da li može ili ne može, ja iskreno mislim da može i čak šta više mislim da će da budu velike eksplozije. Tako da, ajmo odmah youtuberi, ajmo odmah iz prvog lica ćemo, znači idemo posrednjih, brate moj, jesam vam rekao, to je to, definitivno, frame drop je bio zato što realno gledajući dosta sam ispunovo, a i kontaž snimam s frapsom, fraps jede FPS. I nemojte sad postavljati pitanje, Šone, brate, zašto snimaš sa frapsom? Ne pitajte me, znači uskoro ću promijeniti program za snimanje, to je sam privremeno. Tako da, youtuberi, ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ovaj klip lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal. Vidimo se sutra sa novim klipom, veliki pozdrav od Šoneta i pišite mi dole u komentarima šta sljedeće da snimam. Poj.